Počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. U Skupštini Srbije završene su konsultacije poslaničkih grupa u izboru potpredsednika i članova radnih tela. Konsultacijama nisu prisustvovali predstavnici liste Srbije protiv nasilja i koalicije NADA. Orlić je posle jučerašnjih konsultacija rekao da je predloženo da parlament ima 6 potpredsednika, kao i da je dogovor onih koji su bili prisutni da jednog potpredsednika kandiduje opozicija lista Mi glas iz naroda, dok bi ostali potpredsednici bili iz redova parlamentarne većine i stranaka nacionalnih manjina. Najstariji poslanik Stojan Radenović ranije je za ponedeljak 18. mart zakazao nastavak konstitutivne sednice na kojoj treba da se izabere predsednik parlamenta za koga je SNS predložila Anu Brnabić kao i potpredsednici Narodne skupštine, a na dnevnom redu je i imenovanje generalnog sekretara i izbor radnih tela. Sednica Skupštine opštine Stara Pazova 40. po redu u aktualnom sazivu održat će se sutra u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi sa početkom u 10 časova. Pred odbornicima će se naći rešenje o davanju saglasnosti za raspisivanje konkursa za izbor direktora Narodne biblioteke Dositej Obradović, budući da ističe mandat sadašnje direktorke koja je u statusu vršioca dužnosti. Biće imenovan i novi upravni odbor predškolske ustanove Poletarac za naredne 4 godine. Lokalni parlament će razmatrati informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti javnih preduzeća u 2023. godini. Također razmatraće se rešenje o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu parcele za potrebe produžetka Krajiške ulice u Staroj Pazovi. Odbornici će razmatrati izveštaj o stanju bezbednosti saobraćaja na putevima u opštini Stara Pazova, po kome je u 2023. godini bilo ukupno 127 saobraćaja nezgoda, 4 poginula lica, 10 sa teškim telesnim povredama i 98 sa lakšim povredama. U prošloj godini vidi se poboljšanje bezbednosti u odnosu na 2022. kada je bilo 152 nezgode, 6 poginulih, 33 teško povređenih i 139 lakše povređenih. Dopunom dnevnog reda u program rada sutrašnjeg lokalnog parlamenta predlaže se i izveštaj o radu opštinskog veća, razmatranje početnog likvidacionog izveštaja opštinske stambene agencije i programa podrške poljoprivredi. Kao poslednja tačka dnevnog reda predviđeni su odbornička pitanja i odgovori. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović izjavila je danas da će Elektroprivreda Srbije ostati državna kompanija i da su finansijski rezultati njenog poslovanja istorijski, pošto se očekuje da će dobit preduzeća premašiti 100 milijardi dinara. Neki će reći da je to zbog toga što je došlo do korekcije cene, a ti isti neće reći da EPS već 2 godine daje popuste za racionalnu potrošnju električne energije koji idu i do 40% i da 1,5 milion domaćinstava u Srbiji dobija te popuste, što također utiče na prihode Elektroprivrede, rekla je ona, govoreći o ceni struje i izjavama da se poskupljenje odlaže zbog izbora. Rekla je da je i prošle godine i pre izbora, odmah nakon posete Međunarodnog monetarnog fonda, rečeno da poskupljenje struje nije planirano. U ovom trenutku je 36 potvrđenih slučajeva morbila. Najveći broj inficiranih je na teritoriji Beograda, rekla je direktorka Batuta Verica Jovanović, apelujući na vakcinaciju. Situacija u vezi sa gripom je stabilnija. Za oko 20% je pao broj inficiranih u odnosu na prethodnu nedelju, napomenula je ona. Jovanovićeva kaže da ih je bilo i hospitalizovanih, a u najtežem stanju su mlađi od godinu dana. Od 36 potvrđenih slučajeva, 30 je vakcinisano i sa nepoznatim vakcinalnim statusom. Na oglasnim tablama Saveza penzionera Srbije i Udruženja penzionera Srbije Nezavisnost, kao i oglasnim tablama svih organizacionih jedinica Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, objavljena je konačna rang lista penzionera koji su ostvarili pravo na besplatnu rehabilitaciju u banjama Srbije, objavio je Fond PIO. Za oporavak se prijavilo oko 60.000 korisnika, a pravo na desetodnevni oporavak u banji ostvarilo je 22.089 penzionera, pri čemu su u ovaj broj uključeni i pratioci za korisnike nege i pomoći drugog lica, odnosno za korisnike kojima je neophodna pratnja tokom rehabilitacije.
Prolećno vreme donosi dosta sportskih aktivnosti, među kojima je i Beogradski maraton zakazan za 28. april. U toku su prijave, a na ovom događaju svi koji žele mogu da trče i za decu sa ahondroplazijom, kaže Emilija Ranković iz Belegiša, prijatelj Udruženja dece sa ahondroplazijom Srbije. Nije potrebno da se doniraju bilo kakva sredstva, već je bitan dolazak, istaknuto obeležje, majica ili beč. Svi koji žele mogu da prate aktivnosti na profilu Dece sa ahondroplazijom ili na Emilinom Instagramu i zato ona poziva sve koji žele da pruže podršku i učine decu sa ahondroplazijom vidljivijim u društvu da se pridruže ovom događaju. Pepo Krsto amatersko dramsko pozorište iz Surduka od sutra pa sve do nedelje organizuje svoj peti pozorišni festival. Sutra će se publici predstaviti mlađi ansambl ovog društva sa predstavom Mali princ. U subotu AP Kud Brile iz Beočina sa predstavom Podanik, dok će posljednjeg dana festivala Pepo Krsto izvesti predstavu A ko ovde umire. Sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, kratkotrajna kiša, tek ponegde u brdsko-planinskim predelima, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 0 do 7, a najviše od 15 do 19 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.